Zaustavite januar. Sa Željkom Samardžićem pričali smo o kritikama na račun stylinga, slabo posjećenim nastupima i novokomponovanim pjevačicama. Svak kupuje onako kako su njegove mogućnosti, jel tako, i tako i na estradi. Svak negdje ima svoju cenu, ima svak pravo, neka radi, neka peva. Opet je ludost. Stevan Anđelković spreman za svadbu ove godine. Verio sam se i verovatno, mislim ono, bit će svadba i verovatno. Ja nisam otrećen oko toga. Šta kažu glumci, kakve su im žene draže? Nek bude đavolica. Miks je najbolja stvar. Kad imam decu s nekim ili nemam pojma šta, naravno da bi želeo da ta žena bude Anđeo i njima i meni. Ekskluziv večeras u 18:05.